A u zadnjem kadru ono čemu sam ja pričao. Da čekaj. Smo trepnuli. A ja kao da nikada nisam snimala, pa gledam i smijem se. Da, ali reći mi stvarno gledaj. Prvo što znaš verovatno, to pretpostavljam mi kad gledamo emisiju, 900.000 ljudi svaki dan. Kako radio Mileva se pojavi, gleda nas je oko 900.000 ljudi, što je, veruj mi, rekord u ovom trenutku. Nisam znala, da. I, i cela ta ekipa oko vas je nešto što ljudi baš vole. I ovo iz mojih krugova, ja kažem, ne znam koga bi našli kao bolji kontrapunkt Olgi Jordanović. Ona onako je energična, baca na oči. A ti onako ko mlaka. Ma pričaj ti ko brina tome što ti priča. Pa kad živiš sa takvom majkom, to valjda naučiš, odakle znam. To tebi je organski. To me, a meni to dođe organski. Da, ali nije, ufajtamo se mi. Dobro, ma ima ponekad. Ima, pa kako nema. Ali mislim sa njom, kako da ti kažem, ti i ne možeš drugačije. Ne, znaš, ili to postoji, ili da je pustiš, ili da je pustiš, pričaj ti, a nekad kad su i meni, kad se probudim, kad ustanem, onda prosto moram i ja nekad upadam u fajt, ali onda to bude leti perje. Tako da, znaš, kako je koji dan? Čekaj, kako ovako, je koja cena? Pa da, kako padne. Ja te gledam i pokušavam da prozrem ovako, da sad pričaš o privatnim odnosima ili pričaš samo o glumačkim, partnerskim? Ne. Ovo sa Olgom, pa ne, samo samo glumačkim. A može i da se prebaci na privatno, pa sve to život. Da, a reci mi, je stvarno tako urnebes na energije na snimanju kako mi to dobijemo s ove strane. A zaista jeste, zaista jeste. Mislim da ne bi to moglo da se toliko sad nešto, ajde da kažem, ne znam kako drugačije da se izrazim, nego isfolira, jel? To stvarno jeste tako. Vidi, pozitivna je atmosfera na snimanju i ljudi vole. Mi od početka volimo to da radimo. I onda je to nešto što se jednostavno ukačilo i što se prenelo i što prebacuje iz druge strane. Tako da to je jednostavno nešto što se osjeća. Meni je predivno što deca to jako vole. Jer oni to nešto prepoznaju kao stvarno neku naivu koja prosto ne može da te povredi. Nešto što je tu toliko naivno i divan mi je neki komentar koji sam čula, ne znam, otec od nekog deteta mi ispričao, kaže, ali tata, ali oni su na kraju, oni se svi pomire u stvari. Oni se u stvari svi vole. Tu nema suštinskog zla. Jes, tu suštinskog zla nema, a to je nešto što nama toliko danas prosto kod nas svuda u svetu nedostaje. I onda deca to kao prosto najnebinija bića prepoznaju, a pazi, ja gledam. Ja kažem, ja koja nikada sebe ne gledam i ne volim sebe da gledam, ja gledam prosto od početka i onda kao kad se dođe kod mene uveče, kao pa nećemo valjda sad tebe da gledamo. Kao. Ja čekaj da vidim samo ovu scenu, da vidim šta je, kako je ispalo, pa nekad kad ne stignem i vratim. Tako da, a sad, ja još malo kao obožavalac ove serije. Ti si skoro došla iz Berlina, možda nisi pratila. Ali hoće ti a to je prvo što sam pratila. Jesi? Zato što sam mogla pred njima. Mogla sam da pustim i da oni budu tu. A mogla sam i pred njima. I to je značajno pitanje. Kako se pomešaju žanrovi ovde kod nas i svašta nešto se ubaci u nešto što ide u prime time-u, ovo hoću da ti kažem. Nema koga da niste uveli, vi ste vrlo onako gostoljubiva jedna ekipica, da i u tim epizodnim likovima, a da se nije nekako proslavio u toj svojoj izvedbi. Nekako sve što dođe u tu Radio Milevu bude onako lepo izbačeno na površinu i to se lepo slika i lepo dođe do nas. Pa, znaš kako, meni je to divno, recimo, što kolege koje dolaze, koje budu tu kao, to su prosto stanari zgrade, svi koji dolaze, to su ono, kako se kaže, special guest star, budu od dva do pet, šest snimajućih dana, to prosto provuče se kroz par epizoda, ali sve kolege koje su došle, svi su prosto bili nekako uvučeni u tu stvarnu pozitivu. I svi koji su odlazili, koji su snimali, koji su odlazili, kao, ja, nadam se da ćemo se opet vidjeti, pa možda će me dopisati, pa možda će me malo proširiti. Pa onako, to je nama stvarno isto svima nekako i divno i bude ti kao neki kompliment stvarno da prosto, jer je to stvarno retka stvar. Znaš, nije to često u poslu. Pogotovo u našem poslu. Ima tu raznih energija i sve to i da se to prosto napravi neka atmosfera. Pa Jelena, ti znaš, da se prosto napravi neka atmosfera da zavlada to što je i da preuzme to što je pozitivno i to što je stvarno nešto dobro. Ne dešava se to svaki dan. I da se to održi. Da, i da se to održi. Šćepanović. Šćepanović nam je juče i on je tu dobro jednu ulogu da igra razbijara i njoj je prijela ta uloga, ali dobro. Hoćete biti, znate li uopšte koliko je glumaca prošlo kroz tu seriju koja se zove Radio Mileva? O, ja ne znam, prošlo ih je dosta. Ti samo broviš ove partnere koji ti partnerski dođe ovoj tvojoj da ih probere. Ja ovo...
pa onda idemo sledeći. Next. Hoće ova da ima neku sreću da bar jedan se zadrži. I slušaj, u ovoj novoj sezoni hoće da se uda, iseli se iz stana Sonja, a Mileva hoće da se uda. A ja sve sabotiram. Crna crnjana. A ja sve sabotiram. Pa Milevi da nađu Đuvegiju, to hoće da vidi. To je najveći prijatelj ko ti to sabotira. Jel da? Dobro. Jel imaš ideju kad ponovo ta Mileva dolazi na male ekrane? Od jeseni. Od jeseni ponovo. Ej, prvo ti kažem, to jeste jedna od blagorodnih serija. Prva epizoda ima dosta. Ne moramo da se naviknemo, pa prekinemo. Naviknemo, pa prekinemo. Te možemo da uživamo u tim glumačkim životima i vašim životima i da tu nekako živimo malo sa vama. Pa jeste, nekako zato što se to pusti, sad je bilo poslednji put 50 u cugu. Tako da ljudi to najviše vole, jer je to neki tajming od 35 do 40 minuta i to je ipak neka kraća forma. Tako da ljudi najviše to vole kad im se pusti od 40 do 50, jer onda stignu prosto da sve to nekako isprate. Pa i ako propuste, opet su dosta odgledali. A i sa druge strane, ta sad nova savremenost, 10 epizoda pa nova serija, 10 epizoda pa nova serija, nije dovoljno. Koliko god da je savršena. Pa dobro, ova forma to može, to prosto podržava sve. To je forma koja podržava, ti možeš ovo da gledaš koliko hoćeš, ovo je kao Friends. Pa jeste, ti od prve... Ti možeš ovoga da snimiš 1000, ja mislim da ljudima ne dosadi, shvataš. Možda će nama dosaditi, ali ljudima mislim da ne bi dosadilo. Znaš što, i šta nije problem, ti od prvog serijala do ovog sad poslednjeg isto izgledaš, čak sad mlađe nešto. Stvarno? Majke mi. Jo, pa bila sam u nekom frižideru, zatvorila sam se na par dana, da su me odledili. Ja si da ti kažem, što god da si radila, ali prijatno. Viš da je žena imala transfer, da je fudbalski transfer, sad je sve. Možda je transfer u delu. E, pa svaka promjena dobro dođe. Čekaj, posle 22 godine? Jes. Iz Narodnog JDP? Da, da, ovi zlobnici kažu, pa kako posle 22, pa koliko ti imaš godina? Kažem, imam 43. Kaži... Pa kad si, pa kad to, pa izračunaj, brate, koliko je ovaj... Nisam baš sa pet počela. Ah, da, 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 neke veze su radile, ma da, toga je bilo i bit će. A zapravo, posredstvom slučaju, tamo si igrala sve više i više u IDP-u. Da. Pa je došla... Pa da, posljednjih 10 godina sam, u stvari, ja sam i najbolje uloge kod njih napravila. Da. Tako da, a ti već znaš kako to ide u Narodnom, prosto oni u jednom trenutku... Samo prestanu da razmišljaju o tebi. Ničim izazvano. Izvinjam se, ja izlazim iz Mileve. Izlazim iz Mileve i vraćam se u realno stanje. Ako se ponekad nasmem, o njoj se... Ali ovo realno stanje je, da. Ničim izazvano ili nečim za što ne znaš izazvano? Pa ja nemam pojma. Mislim, ja se prvo ti kažem i tim stvarima ne bavim. Kod mene je sve transparentno. Ja volim da stvari, ako si nešto nisi napravio dobro, da ti se to ili kaže, da prosto, mislim, jel, komunikacija, civilizacija, mislim, moramo komunicirati. Da. Da bi se nešto dešavalo i da bi se neke stvari prosto postajale bolje. A ovako, ako se samo ćuti, ako ti ne znaš prosto šta se dešava, mislim, iza kulisa, i onda i ne pokušavam da saznam. Prvo ti kažem, zašto? Zato što s druge strane pokušavam da sebi otvorim puteve i stvari, kao što su mi se i otvarale. I onda samo u jednom trenutku dođe da prosto kažeš, e, ništa više tamo, nije dobra energija, idemo sad tamo. Gde je dobra. I gde su ti se neka nova vrata otvorila. I to je prosto tako. I sad televizija je medij gde svako može da kaže šta god hoće, ali ako to nema pokriće u onome što je realno stanje nekih odgovora na tvoj rad, onda to je besmisleno. Ovo što si ti rekla, ima jedna izjava, nisu se baš ni potrudili da me zadrže preterano. To sam negde pročitao, a sa druge strane, kad to kaže neko ko nema rezultata, onda to ništa ne zna. Ali ti odlaskom u drugu sredinu i već prvom ulogom dobiješ, sada u ovom novom vremenu, dobiješ već priznanje za svoj glumački rad i za to što jeste tvoj posao. Znaš kako, ja recimo baš sam pričala, sad skoro s nekim nemam tih ambicija, ali da sam recimo upravnik nekog pozorišta, ja bi se stvarno trudila, mislim, ili bilo čega,
da okupim, ja mislim da to treba da bude samo jedini cilj, jedini put da se okupi najbolja ekipa. I da ta ekipa daje najbolje rezultate. Šta je iza toga, šta je iza kamere, šta je iza kulisa, to samo mi znamo. Mislim, pogotovo glumci, pogotovo umetnici, pa kako ti, svi smo mi mušičavi, svi smo mi, imamo neke svoje bubice, jel? Ali ono što mi treba da jurimo da bi postali bolje, da bi postali bolje društvo je da ti tražiš kvalitet. Da ti gledaš ko ti ispostavlja taj kvalitet. I to je, meni je recimo to je jedini reper. Meni je ono što je nebitno da li se ti nekome dopadaš kao glumica ili ne. To je već neka tvoja i stvar prosto tvoj, može da imaš i prosto da si subjektivan u tom spisu. Nekome sviđaš ili ne, tako je. Ali recimo sad je bilo, eto, to mi je bio u stvari neki okidač kad sam počela da razmišljam o tome, o transferu. Bilo je u novembru 10 godina od igranja Dame s kamelijama. Pazi, 10 godina od igranja predstave. To je naslov, strani naslov. I to, kažem, strani, zato što domaći naslovi, znaš, Sterija, Nušić, prosto, Simović, to je nešto sa čim se naša publika lakše identifikuje. Tako je. A sa stranim naslovima ipak teže, pogotovo kad je neka priča, meni su i pitali u Narodnom pozorištu, šta sa to? Neka kao kurtizana, pa eto, zaljubila se u nekog mlađeg, pa sad odlučila da to ne bude, pa se onda razboli i umre od ljubavi. Možeš misliti. Znaš, kome to treba? Ali trebalo je. Ispostavilo se da je trebalo kome? Publici. Publici je trebalo. Jer smo mi strani naslov koji se najduže igrao u istoriji Narodnog pozorišta. Pigmalion se igrao 9 godina, sa Perom Banićević i sa Ivanom Žigom, mi smo igrali 10 godina. Dešava se u novembru proslava 10 godina. Niko se nije pojavio. Niko nije čestitao. Ljudi koji vode kuću. Sadaš, meni su te stvari sa etičke strane potpuno nerazumljive. Ti prosto jednu kuću vodiš. Ti moraš prosto da neke stvari ispratiš. Mi znamo kako je to. Kad si igra 50-ta predstava, kad si igra 100-ta predstava, kad si igra 10 godina od neke predstave, ti jednostavno, mi znamo kako je to u našem poslu. To je stvar etike i to je stvar kulture, jer smo u kulturnoj ustanovi, da se te stvari od ljudi koji vode kuću isprate i u najmanju ruku, najmanje što možda uradiš i da čestitaš, i da kažeš hvala. Da. Niko. Pazi, niko. I onda ti jednostavno kad ti se otvori put, kad ti se samo otvori put iz jednog pozorišta koje je jugoslovensko-dramsko, u kome praviš u tom trenutku bolje uloge, gde se razmišlja o tebi kao glumici, ako ti neko dođe i kaže, želiš da pređeš kod nas? Mi želimo da budeš tu. Pa ti onda odmah kažeš hoću. E, o tome ćemo da pričamo. Ti kažeš hoću i to mi se sviđa kad kažeš hoću i dođe onda ovo novo. Mogu da otmem 4 minuta od našeg razgovora. Znaš da su tvoje kolege sa serijom Sablja dobili nagradu u Kanu za izuzetan glumački doprinos. I sad su se pričali, ovo je tema, mi ovako, a mi stalno, sad mi malo da se ogrebemo vaše zasluge, da odimo ovde, pričamo sa glumcima, navodeći da vi stvarno fantastično radite svoj posao. Upravo sam o tome juče pričala i o njima koji su dobili nagradu u Kanu. I izvini, prekinula sam te, samo jesi... Završi svoj misl, pa hoću da uključim i tvoju koleginicu iz Jugoslovenskog drama. Jugoslovenskog dramskog, Anželik, tvorac, naziva wow efekat. Nije bila u Kanu, u seriji Sablja igra Ljiljanu Buhu. I ono, evo, mi tebi odavde zajedno sa Marijom Vicković, koja je sada i kod tebe sad u vašoj tomi JDP-u zajedno sa tobom, čestitamo ovde na toj nagradi od srca koju ste dobili kao glumačka ekipa u Kanu za izuzetan glumački doprinos. Bravo! Hvala. Hvala u ime celog ansambla, glumačkog ansambla serije Sablja. Videli smo onaj kadar gde su i šokirani, i iznenađeni, i svi na ivici. Kako si ti reagovala? Nas je potreslo kad smo videli njih. A ti? Pa da, uzbuđenje jeste veliko. To je jedan od najznačajnijih festivala, možda u prva dva festivala, tri svetska.
Ali postoji onaj deo koji me nije iznenadio, zato što smo imali premijeru serije Sablja, gde smo i mi odgledali, svi glumci su odgledali te dve epizode, prve dve epizode, gde se odmah na samo te dve prve epizode videlo da se radi o jednom velikom delu. Dobro. A ono što hoću da kažem, da smo mi ponosni da i taj umetnički doprinos vas sa kojima komuniciramo bio prepoznat u svetu. Ono što hoću tebe da pitam pre nego što dođeš ovde u studio kod nas da pričamo o tome kao sada sa Marijom Vicković, hoću da te pitam samo, počinješ da dobijaš uloge opasnih žena. Šta je sa tobom, a ti anđeo kao takav, na dve noge? O čemu se radi? Da, jeste, dobro si primetio, to je neki talas tih nekih opasnih žena. Dopada mi se to. Mi je onako jedna velika glumačka provokacija. Tako da vidjet ćemo šta je sledeće, šta će sledeće biti. Ovde se radi o u glavnoj meri o ulogama koje su stvarne ličnosti i ne samo moja, nego i mnogih u seriji. Da. Čestitka još jednom. Jedno pitanje, pored svega toga što igraš i što ti je sad onako tema ove serije, je li danas najbolji dan ikada? Jeste. I danas. I danas. I to perci iza tebe tamo i to, ta sve ikonografija koja stoji govori u prilog tome da moramo da verujemo da oni od ozgo gledaju u nas. Ma oni su tu pored nas, ne od ozgo, rame uz rame, samo što ih ne vidim, ali oni nas vide i čuvaju. A najbolji dan je, danas slavimo tu nagradu, okupljamo se prostorima RTS-a kao većinskog producenta serije i produkcija Disendet i svi akteri i slavit ćemo, tako da će zaista biti najbolji dan ikada. Divno. Da. Divno. Anđelika, hvala ti puno. Očekujemo te ovde kod nas. Hvala. Mi nastavljamo da pričamo o Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Znaš, Anđeliku, nije ti videla, ona ne vidi tebe u kadru. Pa vidim, da. Ovaj... Pa ne, upravo ovaj... Znaš njenu ideju komunikacije Anđeli, te dobre energije i tako dalje. Svaki put kada se ovdje kaže Anđele, danas je najbolji dan ikada i mi nekako sa tom idejom i volimo da prolazimo kroz ovaj život koji nije baš uvek kako treba. Pa to je svakako lepo gledanje, da. To valjda treba da se izvežba, ja ne znam kako to ide. Pitaću je. Kako ti? Ne, a kako ti? Kako ti? Pa ja prvo da ti kažem šta znam od dana do dana, ne znam. Mislim, prepuštam se onako neka... Prepuštam se i da me nekad i tuga i neka depresija, mislim, prosto da te onako obori, pa se opet pridigneš, pa sve to život. Mislim, ne opirem se u tom smislu. Tako je kako je. Da. Ajde onda sad ovome. Hoćemo, ajte vas dve glumice, ispričajte se. Ja sam samo čuo da je to iz glumačkih krugova, da je to uloga koja se, kad je jedna glumica u pitanju, ne odbija. Da, ali to je istina da je Miki bio taj, da si se ti nečkala da li Neli, pa je, ili Trač. Šta? Da je, Bože... Evo, da, kada je Gorčin Stojanović poželeo da ti igraš tu ulogu, da si ti rekla, pa tko ono, znatno mlađa glumica treba za to i ti si se nešto razmišljala da li je to u skladu sa mojim godinama, da ili ne. A onda je došao Miki Manojlović, ovako kao iskusan Luk, i rekao, gledaj. Tako, uloga u karijeri jedne glumice se ne odbija. A ne. Nije tačno. Nije. Znači, lažu ovi iz novina. Ne, Miki je upravo rekao suprotno. Stvarno? Što te nisam pustio da ti kažeš o njega jasno? Ne, ali to je duhovito. Zato što rekao mi je to kad smo, posle predpremijere, kad je gledao, pa je rekao mi je, ti si napravila ulogu, jer od ovoga napraviti, to su najgluplje uloge. Roksana i Ofelija. Šta od toga napraviti? E, se slažeš? To su njihove ljube. To su njihove ljubavi. To su prosto žene koje ide uz te muškarce. Koje su takve uloge kao Sirano, kao i Hamlet. Tako da tu, apsolutno se slažem.
Apsolutno se slažem. Mislim, tu ti jednostavno trebaš ti namaštati stvari da ti nešto toga napraviš, da to bude neki karakter. Tako da, ne mogu da kažem da sam se borila sa tim, došlo je to prirodno. Mislim, i Gorčin me kroz to vodio dobro. Ono što je meni bilo interesantno, ta njena transformacija posle 15 godina, kad je ona u manastiru. I kad ona u stvari konačno saznaje šta se zaista desilo. To je meni u stvari najuzbudljivije za igranje. A opet vraćati se u te mlade godine i to je, mislim, ajde, kažem, tu su neke transformacije u toj ulozi koje su mi dopuštene, koje onda sam imala zašto da se uhvatim. Da, i kad si se uhvatila, nisi puštala i dobila nagradu. Onda sam ga ščepala, znaš kako. Sirana ili element. Šta si ščepala onako? Kažu, nema uloge bez partnerskog odnosa, znaš. Nema. Tako da, šta si sve ščepala? Akcija, reakcija. Pa Mička prvo. Mička prvo. Prvo njega, da. Branio se, ali ne može. Ne da se odbraniti. E, kažu da ovaj jako značajna predstava i taj naslov je odzvonio i po gradu i svuda, treba doći. Znaš što je čudno? U JDP-u ne može da dođeš do karata. Teško je, ono, ima vernu publiku. Ide se stalno na kartu više, ova predstava od ostalih uloga, da ti ne bi sebe dovodila u neprijatnost. Anita Mančić, Joakim Tasić, Marko Janketić, Nebojša Milovanović, Vesna Stanković, Stefan Jeftović, Slobodan Tešić, Lazar Đukić, Ognjen Nikola Radulović, Teodor Vinčić, Stojša Oljačić, Luka Antonijević, Luka Sević, Katarina Veljović, Hristina Tatić, Vukašin Jovanović, Ivan Blagović, Luka Radulović, Ana Marija Stanković, Sara Pavlić, koliko vas ima? 24. Je li ovo jedna od... Ogromna. Ogromna, ja nisam bila u većoj, da. Da? Ne, nisam bila u većoj ansamblu predstavi. Spremili smo je za 48 ili 49 aktivnih proba, zato što je stih, ja sam nekako sumnjala da može za tako... Izgledao mi je kratak period, možda se spremi. Ljudi kad gledaju, oni kažu, pa kad ste počeli probe, ja kažem 15. januara. Prošle godine, jel? Ne, ove... Da, stvarno onako, ali radilo se. I radilo se, ovi mladi ljudi, oni su prvo su nadareni, drugo grizu, mladi su, žele da se pokažu, da se dokažu i sjajni su, stvarno kao ansambl, sjajno funkcionišu. Sve to onako, ima svega, potpuno je kostimi su potpuno predivni, pravo pozorište. Znaš, kažu ljudi koji su gledali predstavu i koji su gledali te stare predstave i JDP-u, kao to nekako onako staro, dobro pozorište, jugoslovensko, dramsko, kako se nekad pamti. Da, 3 sata traje predstava? 2,5. 2,5? Ja sam čuo. Ja da povećavaš. Dobro, otkud nam, da neko merio nam. Da otvoramo publiku. 2,5 sata, a ti još u Ikavanji, Široka zemlja, tako? Jest, jest. I jesam nešto propustio? Ne, nisi, to je to. To su te. To u Narodnom nisam ostavila ništa. Ja hoću samo da pitam, kako odzvoni u glavi glumca kada se kaže godišnja nagrada JDP-a? Zna se da su tamo predstave velike, zna se da su naslovi oni koji se kvalifikuju kao dobra pozorišna, sjajna pozorišna dela. Zna se da se na neke predstave čeka mesecima da bi se nabavila karta i ti dobiješ godišnju nagradu za svoj doprinost upravo tom pozorištu. Nisam očekivala za ovo stvarno da ću dobiti, to mi je nekako, baš mi je sad pogotovo što se desilo to prebacivanje iz pozorišta u pozorište, baš mi je to sad i sa tom predstavom, to mi je stvarno jako, mislim, i prijalo imponovalo, moram da kažem, da nekako, ali nisam je sada očekivala. E, rekla sam im. Jeste, ne, zaista jeste, mislim, moram da kažem, to stvarno mi je nekako... Prosto dođe ti, eto tako, nekako se prosto nekad slože kockice, a da ti uopšte ni ne razmišljaš o tome. I to je onako čemu se i najviše u stvari obraduješ. A što se tiče, pa dobijala sam kod njih i za Švabicu i za Široku zemlju, oni su stvarno onako, mislim u tom smislu, ne da su me mazili, nego su me stvarno u tom smislu nagrađivali kad su oni smatrali da za to postoji razlog. Tako da sve su to neke stvari koje su... Sve me vodilo k tebi. Da, sve je bilo tako očito, ali se sad i desilo. Ja sad sam sjetio kad sve me vodilo tebi, ja sam u stvari Mariju bliže sebi prizvao, onda kada je bio taj spot vezan za Tošeta Proeskog i ta vizualizacija, te numere koje je napravljena posle njegovog odlaska, kada je poginuo i to nekako je ta ljubavna atmosfera. Kako volim tu stvar, da. Kako se zove pesma, ja sam zaboravio? Još uvijek sanjam da smo zajedno. Još uvijek sanjam da smo zajedno. Da. E sad, kad još uvijek sanjam... U Zagrebu smo je snimali.
U Zagrebu smo joj snimali. Zagrebu, a? Neki slovenački? Slovenački maneken, jeste. Sam misli to stano kad biraju te manekene. I zagrebačka ekipa, oni svi rade za parijski, za Virgin, ti šminkeri, kostimografi, sve sjajna ekipa, da. A Darko Drinovac je snimao spot i on to snima tako filmski. Ja baš volim taj spot i tu njegu. Nisam mnogo lepo. Kad su te priče o tim ko lepše, ko bolji, ko zgodniji, stalno mi odavde vičemo, a o Slovenci, nikakvi to ništa, to tamo ne vredi. A onda nam se kaže slovenački maneken, pa i ona Katarina, Kristina Kovač, kad je snimala kolena, znači tu se pojavio neki čovjek, opet Slovenac, pa ne znam, treći, nešto. Pa nekad smo već otišli tamo ka Sloveniji, ka Evropsku. Čute, čute, pa se pojave. Pa fini, razumeš, fini gospoda, neko vi lajete i ništa ne ujedate. O, gospoda iz Evropske unije. I kako ti ga reći. Ajde, saberi se, hoćemo da pričamo o krvi. U agoni, kad je već ono duže vreme i neka saradnja, ponovo na Vučić Perović, i Radovan Vujović. Gospodin Radovan Vujović je bio juče nam bio tu i evo ti. Da. U agoni, krlež. Ne, u agoni, šteta sad 29. smo trebali da igramo, ali nešto je to otkazano. Šteta što ne mogu da najavim to sad za april, ali dobro, bit će prilike, u maju ćemo sigurno igrati, igramo na Banovom brdu. To je predstava koja isto ima svoju publiku i koja za jednu tako dramu za krležu mi to jako dugo igramo i to prosto ljudi kad pogledaju dolaze pa gledaju opet. Koliko već dugo? 2015. je bila premijera. Da, skoro 80-ih je bilo, možda i preko. I sad kad kažeš za gospodina Mićanovića, ščepala sam ga odmah i to je sad taj ovde. Ovde gde god se okreneš, dobro. Vučić, Perović, dobro. Gospodin Vujović, dobro. Jeste. Ja ne znam čemu agonija, čemu agonija uopšte. Sve su sjajni partneri, zaista. Toliko sam imala u stvari do sada. Radovan Vujović, s Radovanom Vujovićem se igralo u Švabici 10 godina. Sad ovo toliko dugo igramo. Igrali smo u Metamorfoze zajedno. Možda sam nešto preskočila. On je, kao i Mićanović, oni su predivni partneri. Oni su predivni partneri, oni su prvo sjajni glumci. A drugo, ne samo što su sjajni glumci, čak i nije stvar toliko u tome, jeste naravno, ali partnerska igra, to je za nas toliko bitno. Da prosto, to su ljudi koji imaju osjećaj za partnera, za partnerku i kako te slušaju, kako te gledaju, kako oni govore, to je sve... To se sve jedno, to se plete, to je sitan vez. I ako vi nemate partnera preko puta, ako vi imate partnera preko puta sebe koji samo čeka da izgovori svoju rečenicu, da bude zvezda, scene neće biti. Da? Da. Nego da daje. Dakle. Jel si čuo? Vez, sitan vez. A ovaj gospodin, njega si izostirao na Ljutiće, što ima ovo zvučno prezime. Vučić Perović. A nego nije Jakovljević sigurno. Pardon. Vule je sjajan, pa Vule je moj, ja ga obožavam. Dobro. I super je u ovom, kako se zove, mislim dobro. E, nisam gledala, sad idem da petestam. Tako mu stoji kostim. Nije ga pokvario ni korset. Ni korset nije mogao da ga pokvari. E, je li ima nešto novo što radiš? Snimaš? Sad sam, sinoć sam, juče, to je da, sinoć, smo završili 5. sezonu Radio Mileve. Tako da sad idem na odmor. Zaslužena pauza. Gdje ćeš? Idem malo do Budve. Idem u Budvu malo prvo, nekih 15-ak dana, pa ću onda da vidim. Neka te počini malo. Malo da počinem, da. Pa ja imam dušu. Ja, normalno. Idem samo da slušam zvuk talasa i da gledam u more i tako. Samo mi idu. Neću puno da vam priča. Ne bi ona u Budvu da nije formu dotela do perfekcije. A neka. I ja bi ovako u Budvu, no sad bi mogu u džemperu da se kupam, a neću se. Mi smo zapalili u pijacu najviše. Šta nam pali na to je naša Budva, na pijenu od mora. Mnogo ti hvala. Hvala vama. Stvarno mi je bilo jako ugodno i udobno. Kao da sam u svojoj dnevnoj sobi. Postavi još jedno pitanje dok se opremim za najavu ove pesme. Neka izraelsko-jermenska pesma koju ćemo sada da izvedemo premijerno ovde. Ništa, moramo da skrećemo pažnju. Ovo je sada improvizacija kao takva. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.